Dakle, pažnja. Spremite mi, molim vas, toplu čokoladu. Naravno, draga. Hajde da krenemo. Prvo treba skuvati mlijeko i dodati kakao prah. Tako je. A sad ću dodati čokoladu. Jao, kakav miris, divno. Šefe, kako vam se sviđa moja čaša, jeli? Mislim da će unuci biti veoma drago da pije iz nje. Moj kakao je spremljen s ljubavlju. Kako slatko. Hoćete da probate, šefe? Ne morate. Ja imam svoj recept. Dakle, dodat ću što više tople čokolade. Kako je gusta i lepa. A sada treba umutiti šlag. A zatim dodati marshmallow. Eto, brzo i ukusno. Smirite se, bako. Ne dirajte. Moram i ja dodati šlag. Da, tako je. I marshmallow mi također treba. Da, ponovit ću sve za šefom. Ali dodat ću još i bombone. A još čokoladni sirup i keks. Obavezno ću staviti poki štapići, da bude što slađe. To je to. Završio sam. Wow, hvala vam puno. Sad ću probati ovo piće. Ova topla čokolada je mnogo slatka i ukusna. Ekstra. Baš mi se sviđa. A ovo je bakin kakao? Pa nije nešto. Wow, ovo piće je jako lepo. I ukus je super. Sviđa mi se. Dakle, pobedio je brat. Čestitam. Ja sam najbolji. Bako, pažnja, imamo novi zadatak. Hoćete moći da mi ispečete tortu? Naravno. A sve što poželiš. Nema problema. Hajde da krenemo. Dakle, prvo treba premazati sve kore šlagom. Tako je. A sad ću uzeti nož i napraviti srce za moju omiljenu unuku. Odlično. Mislim da će joj se dopasti. Znam da moja unuka jako voli čokoladu, tako da ću dodati što više. I obavezno ću staviti različite slatkiše. Kakva lepota. Kako vam se čini, šefe? Bravo, bako. I ja ću napraviti tortu zanimljivog oblika. To će biti duga. Dakle, iseći ću tortu na pola, saviti je i preliti filom svih boje duge. Da, odlično mi ide. Da, skoro sam završila. Ostalo sve razmazati. Tako je. Sada mogu napraviti oblake od šlaga. Dodat ću oči i usta. To je to. Moja vesela torta je spremna. Hej, gde ćeš prljavim rukama? Kako ukusno. Moja torta izgleda super, jel da? Da, unuče. Samo što ni ravna. Čekajte, još nisam završio. Stavljam foliju. A zatim pravim glazuru. Istopit ću čokoladne mrvice plave boje. Da, tako je. Dodat ću šarene konfete. I gledajte sad. Dižem to. Je li to ukusno? Gledajte kako to lepo izgleda. Svaka mi čast. Ja sam genije. Da, to je moj unuk. Posluži se, draga. Kako lepe torte. Probat ću prvo dugu. To je veoma ukusno. Oduševljena sam. Cool. Kako slatko srce. Obožavam čokoladu.
A ova torta izgleda jako neuredno. Dobro, ipak ću je probati. Fuj, ne. Pobeđuje šef. Čestitam. Zašto? To je moj kečap. O, šefe, gledajte. Prevarila sam šefa. Dakle, vaš novi zadatak je pasta? Biće urađeno. Dobro, draga. Kako se to sprema? Dobro, valjda prvo treba skuvati špagete. Hej, zašto ne staju u šerpu? Ne razumem. Hajde! Imam lopaticu. Tačno. Predaj se. Ne pomaže. Hajde, tvrdoglave špagete. Stani, unuče. Baka će ti pomoći. Treba uključiti šporet, ugrejati vodu i onda ćeš špagete omekšati i stati u šerpu. Eto, gledaj. Shvatio sam, bako. Spremati običnu pastu je dosadno. Ja sam profesionalni šef i napravit ću sve svojim rukama. Dakle, uzimam brašno i parija. Da, sad ću napraviti savršeno testo. Tako je. A sad ću dodati jestivu boju u testo. Divno, ostalo je malo sačekati. Stavljam testo u činiju i sada treba malo sačekati. Jao, kako dosadno. Da, mrzim da čekam, ali šta da se radi? Šefe, vaše testo je već spremno. Da, tačno. Znači, mogu ići dalje. Sada testo treba razvaljati i seći. Bitno je dodati malo brašna da se testo ne zalepi. To je to. Moje špagete su spremne. A sad ću dodati malo morskih plodova. Koristit ću hobotnicu. O, da. Perfekto. Napravila sam divnu pastu. Jao, bako. Ja sam odlučila da dodam malo kečapa u pastu. Odlično. Jao. Ne mogu da izvadim špagete iz šerpe. Zalepili su se. Izglede odvratno. Dragi, to se treba baciti. Da, baka je u pravu. Dobro, neka stoji ovde. Potpuno sam zaboravio da imam instant nudle. Sad ću ih spremiti za moju sestru. Samo treba dodati začine i preliti sve vodom. Eto, sve je spremno. Prijetno, sestro. Kako super! Samo što me ova velika hobotnica plaši. Uj, mrzim morske plodove. Ne, to sigurno neću jesti. Uj. Bolje da probam bakino jelo. Baš me zanima kakav je ukus. Super, oduševljena sam. Šta? Nikad nisam probala instant nudle. Sad ću probati. Nisam očekivala da su tako ukusne i ljute. To je bilo super. Brate, pobedio si. Super. Dakle, vaš posljednji zadatak je čips. To je lako. Jel da, šefe? Tako je. Vidjet ćemo ko će od nas pobediti. Ne brini, dragi, sad ću ti pokazati kako se sprema čips od krompira. Prvo, krompir treba očistiti i iseći na kolutove. Ovako. Zatim je sve jednostavno. Sipam u tiganj ulje i pržim sve to. Tako je. Jesi razumeo? Naravno, bako. Dakle, krećem. Prvo čistim krompir, a onda ga sečem. Nije loše. Šta ide dalje? Ulje? Da, sipat ću što više. I bacam krompir. Pomoć! To je baš opasno. Jao, pazi, unuče. Kako je moj čips?
Sad ću probati jedan. A nije loše. Gledajte svoje posla, bako. Ja ću spremati načos od tortilje. I seći ću je na troglove. I spržiti sa svih strana. Bako, ja sam vam rekla. Dakle, sipat ću ulje u tiganj. I spržiti svoje troglove. Tako je. Ispalo je baš super. Ali to još nije sve. Sos ću napraviti od sira. Treba ga istopiti uz pomoć vatre. O da, perfekto. Ostalo je lepo servirati jelo. Dodat ću limetu i to je to. Baka je tako smiješna. Sve mi gori. Sve u redu? Moj čips je spreman. Bako, hoćeš da probaš? Izvoli. Ne moraš. Tačno. Treba dodati što više začina da bi postalo ukusnije. Da, promešat ću. I probati. Pa može da prođe. I ja sam skoro završila. Dodati začine je dobra ideja, unuče. Nadam se da će se unuci dodati moj čips. Posluži se, draga. Da vidimo. Izgleda da je brat malo preterao. Čips je izgoreo. Uj, neću to jesti. Bolje da probam bakin čips. To je veoma dobro. Svaka čast. A šta će li me tako čipsa? Dobro, probat ću. Ne sviđa mi se takva varijanta. Pobedila je baka. Tvoj čips je najlepši. Jeste čuli? Ja sam pobedila. To. Izazov, idemo. Meni je potreban lepak. Veoma mnogo lepka. Dakle, prvo ću nacrtati srce lepkom. Ovako. Super. Zatim uzimam moje roze rumenilo. Umočit ću četkicu rumenilo. A sada izduvati. Da, plan je uspeo. Odlično. Izgleda jako slatko. Šta je ovo? Dakle, ovo smeće tu? Sigurna sam da ću naći nešto zanimljivo u kanti za smeće. Našla sam pakovanje od jaja. To mi treba. Sad ću ga ofarbati sprejom. Ovako. Odlično. A sad ću to zalepiti za krov. Treba da se uradi tako sa svim pakovanjima i obojiti u različite boje. Moj krov će biti najlepši. Da, izgleda odlično. Šta je tamo kod Fibi? Ćao. Šta tamo rade moje kopšinice? Ajoj, ja zaostajem. Sem, ne tresi se. Gde je moja kruna? Jo, otpali su dijamanti. Onda stavi ovi dijamanti na krov, odmah. Dobro je što imam još jednu krunu. Naravno, gospođice Fibi, uradit ću sve što kažete. Sad čekajte malo. Par dijamanta ovdje i tu, da. A najveći dijamant ću staviti na vrh dvorca. Tako je. Gotovo. Gospođice Fibi, šta kažete, je li? Može da prođe. Šta je kod mojih komšinica? $100, odlično. Sad ću saviti novčanicu. Staviti je na štapić. I ubaciti u vazu. Da. Imat ću veliki buket od novca. Da, još veći i još. Neverovatno. A sad ću ga staviti na krov. Tako je. Divno. Moj krov je ceo u parama, sjajno. Jess, šta radiš ovdje? Hoću da uhvatim leptira. Imam ga. Kako je lep. Stavit ću ga na kućicu. Da, meni je potrebno više leptira. Hoću da svi leptiri sede na mojoj kućici. A sada uzimam tanjir i selotejp. Napravit ću od tanjira lepe cvetiće po celoj kući. Wow, pogledajte kako je slatko ispalo. Ekstra, baš sam zadovoljna. Ne vidim ništa lepog. Kod mene je bolja ideja.
Hoću da moja vrata budu u obliku zeca, roze zeca. Sad ću staviti oči, nosić i uši. Preslatko. Pošto su svi već napravili kućice, onda hajde da pogledamo ih bliže. Wow, devojke, svaka vam čast. Napravili ste odlične kuće. Napišite u komentarima čija vam se kuća dopada više. A mi idemo dalje. Sada treba ukrasiti kućicu unutra. Tako je prazno ovdje. Znam od čega da počnem. Uzet ću svoje rukavice. Ako povežem ih među sobom i dodam još par, onda ću dobiti slatki tepih. Pogledajte. Divno. Izvadit ću moj časopis sa životinjama. Kako slatke njuške. Pala mi je na pamet ideja. Sad ću iseći sve životinje i staviti ih na zid. Sigurna sam da će ispasti super. Hajde da vidimo. Da, jako slatko. Baš mi se sviđa. A sad ću uzeti poklopce od flaša. Treba ih zalepiti među sobom, dodati detalje i dobit ću papagaja. Tako je sjajan. Također ću ga staviti na zid. A zatim uzimam štapiće od sladoleda. Ja ih ne bacam zato što umem da pravim police. Gledajte, uspjela sam. A na policama će stajati moje cvijeće. Tačno! U kanti za smeće sam našla prazne kutije od Pringles. Stavit ću ih na pod. Da, to će biti 4 nogice. Odozgo ću staviti karton i eto, sad imam stočić. A od ove kese ću napraviti vreću za sadenje. Tako je mekana. Šta još da smislim? Znam. Napravit ću sebi lutku od ove stare krpe. Potrebna mi je samo krpa i par gumica. Eto, uspjela sam. Zar to nije slatko? Da, cool. Smislila sam šta ću uraditi unutra. Za početak zavese na prozore. Tako je. U stvari ovako izgleda baš dosadno i jadno. Treba dodati novca. Da. Imat ću zavese sa puno novca. Odlično. Ovako izgleda mnogo bolje, jel da? A na pod ću staviti tepih od novca. A ne, treba mi nešto veće. Da, to je prava veličina. Pogledajte kako to skupo izgleda. A sad mi treba veliki flomaster. Nacrtat ću neonsku lampu pravo ovdje. Ali to nije sve. Okačit ću još moje slike. To je najbolji ukras. Da, i dodat ću par kristala. Da, jako slatko. Gotovo. Na sto ću staviti cveće od para i to je to, završila sam. Divno. A šta ja da uradim ovdje? Da, ovaj pod od zlata mi se jako sviđa. Ali ja hoću da i zidovi budu u zlatu. Sad čekajte malo, sad ćete sve vidjeti. Da, to je druga stvar. Ovo je baš u mom stilu. Ali to nije sve. Ukrasit ću zid mojim omiljenim dijamantskim cipelama. Da. Oni koštaju puno novca. Zamalo da zaboravim. Imam dijamant koji mogu povećati. Eto, sad imam prelep sto. Na njega ću staviti sveće. Eto, sad se osjećam kao kod kuće. A vreme da se opustim malo. Igrat ću svoje omiljene igrice. Da. Gospođice Phoebe, evo vaš tron, sedite, uživajte. Da, hvala. Ali moje dvorište je sasvim užasno. Ovdje treba nešto smisliti. Sam, reši taj problem. Naravno da. Od poluga zlata se može napraviti pločica. Sad ću staviti zlatnu stazu. Da, ona vodi ka vašoj kući. Eto, kako vam se sviđa? Ostao jedan delić. Da vam ostavim? Skloni to. A šta je kod moje komšinica? Ja znam šta da radim. Imam pesak. Sad ću napraviti stazu od plažnog peska. Gledajte. Još malo i... Eto, uspjela sam. Dok sam pravila stazu, meni je pala na pamet ideja. Uzet ću raznobojni selotejp i zalepit ću ga ovako.
Odlično mi ide. Moja staza će biti prelepa. A sad ću iseći gumu na 2 dela. To nije bilo lako, ali uspela sam. Dakle, uzet ću jednu polovinu i stavit ću dasku na nju i ručicu. Gledajte, sad imam baš dobro ljuljašku. Super, to je jako zabavno. A ja sam napravila stazu sa ogradom. Čekam svoju dostavu. Ja sam već ovdje i donao sam vam ljuljašku. Hvala puno. Ovo je za vas. Izvolite. Ne brinite, sam ću sve raspakovati i postaviti. Sačekajte malo. Okačit ću ovdje, staviti jastuk i to je to, gotovo. Da, hvala, odlazi sad. Oduševljena sam.